budžetske pare su ostale. Evo sad smo sa direktorom direkcije razgovarali o dva konkursa koje je raspisalo Ministarstvo privrede. Jedan je konkurs za uređenje industrijskih zona, a drugi je konkurs za sredstva iz Evropske investicione banke. U oba konkursa piše da je u budžetu predviđen novac za izgradnju tih projekata. To znači da ste morali pre toga... To je preduslov. To je preduslov, ali da bi došli do budžeta, vi morate da rešite imovinsko-pravne odnose, da napravite projektnu dokumentaciju, da rešite brdo administrativnih problema i problema na terenu, da predvidite novac i da onda negde konkurišete. I mi ćemo verovatno konkurisati za saobraćajnicu 1 u industrijskoj zoni, iako smo opredelili 44 miliona dinara za tu saobraćajnicu i mogli bi verovatno da je počnemo za nekih 15-20 dana. Ali ćemo konkurisati sa tom dokumentacijom, pošto imamo predviđeni novac, uradili smo sve što se tiče projekata, i ako dobijemo podršku Ministarstva privrede, onda će deo tog novca, a radi se o 60% podrške, biti usmeren na rešavanje nekih drugih stvari.